Organizacija 55. festivala glumačkih ostvarenja filmskih susreta traje bez prekida i do kraja jula bi trebalo da se zna da li će sigurno biti festivala od 22. do 28. avgusta na Letnjoj pozornici. U regionu i zemlji su otkazani ili odloženi brojni filmski festivali. Neki će se možda odvijati i u online formi. Vodimo računa o kvalitetu, značaju i ugledu festivala, o načinu na koji su ljudi navikli da on bude organizovan. Određena odstupanja u tom smislu svakako mogu da se naprave, prilagođavanja aktualne situacije, ali do određene mere, jer preko te neke granice bi zaista festival delovao u najmanju ruku problematično i postavlja se pitanje zašto bi bio organizovan ako ne bi bilo posetilaca. Ja, ako mogu da kažem svoje mišljenje, nisam pristalica online festivala ili online organizovanja, jer je tu potpuna drugačija atmosfera, sasvim drugačiji stimul, potpuno drugačiji pristup umetničkim delima. Selekcionoj komisiji prijavilo se 19 filmova, tek će se odlučivati koji će se naći na repertoaru filmskih susreta. Članovi selekcione komisije ove godine su Vladan Živković, Dejan Dabić i Ognjen Rakčević. Mi smo svesni činjenice da naš festival nije nekakvo usamljeno ostrvo, da postoji drugi festivali pre i posle nas i mi vodimo račun o tome kako se ti neki najozbiljni festivali, gde spadamo i mi, da ne budemo lažno skromni, dakle, trudimo se da vodimo računa kako se oni ponašaju i da neke od tih mera koje će tamo biti primenjene imamo u vidu kada dođe trenutak za organizaciju našeg festivala. Prošle godine je glavna nagrada festivala Grand Prix Neisa za najbolje glumačko ostvarenje pripala Tihomiru Staniću za ulogu u filmu Delirium Tremens, dok je carica Teodora pripala Nataši Ninković, a car Konstantin Sergiju Trifunoviću za ostvarene role u filmu Ajvar.